nauči se da govoriš, kako Gospodu bi ugodno, tako i bi. Blaženi Jov je podvižnički istrpeo svakovrsna stradanja, pobedio sve đavolske užase, porazio svekoliku đavolsku mahnitost i čvrstinom svog načina umovanja odbio sve demonske napade, iako mu je istovremeno sve bilo uzeto i za to vreme nije se odrekao Gospoda. Imajmo pred očima ono što je izrekao taj blagorodni čovjek i veliki podvižnik. Lišen svega, nije odbacio pobožnost, već je govorio: Gospod dade, Gospod uze. Kako Gospodu bi ugodno, tako i bi. Neka je blagosloveno ime Gospodnje. Prekrasno Jov reče: ugodno, jer se klanja dostojanstvu Božijem i ne ispituje na radoznali i zaludni način Božije upravljanje svetom. Ne reče kako mi govorimo: zašto mladi umiru, a starci žive? Kakvo je to upravljanje svetom? Starac veoma želi da umre, jer mu je telo slabo i oskudeva i u novcu u svakovrsnoj utesi, a želja mu se ne ispunjava. S druge pak strane, prevremeno se uzima dete, milo i lepo, koga roditelji toliko vole. Nauči se da ne rasuđuješ na takav način. Nauči se da govoriš: sudovi tvoji su bezdan veliki. Nauči se da govoriš: pravedan si Gospode i pravedni su sudovi tvoji. Nauči se da govoriš: kako Gospodu bi ugodno, tako i bi. Poznaj dostojanstvo Božije da bi poznao istinsku pobožnost. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.